Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, sve zavisi u koje doba gledate ovaj video. Dobrodošli u još jednu ludu novu turu, avanturu sa Šonadinom u igrici pod imenom The Long Drive. Ovo će da bude možda, vjerovatno, znači jedan novi serijal na ovom kanalu za koji se iskreno nadam da ćete dobro da podržite. Znači odmah na početku ostavite like, znači bukvalno zato što se ja nalazim u sred pustinje i imamo tu put koji vodi u beskonačno. Znači, cilj ove igre jeste da pređete što više kilometara, da preživite i da mislim, razumiješ, to ti je to ukratko. Znači, burazor, moj ništa se ne skira, vidjeste sve, o tom potom lajkujte video, lupite subscribe, palite zvonce i ocijenite na kraju ovog videa ovu igricu od 1 do 10 dole u komentarima. Jel može, a što ne bi mogli? E sad, ovdje ispred mene se nalazi što na, mislim, moj Golf Case, razumiješ, i sa ovim autom je vrijeme da ja istražujem, znači, ovu ludu pustinju. Tamo vidim jednu kuću, znači tu kuću ćemo da istražimo lagano, samo polako, opušteno, smireno, o tom potom moramo prvo da pripremimo ovo auto za pute, da provjerimo da li ima vode, da nam slučajno auto ne prokuva, brate moj. Znači, burazor, ne možeš da voziš auto bez vode, jel tako? Tako je, imamo ulja, imamo i ulja čak, znači to je vrh, ali da li imamo goriva, to je bolje pitanje. Goriva, nažalost, ne imamo, znači moramo na sud gorivo, a ovo auto ide na gaz, znači burazeru, dobro, dobro, samo da vidimo, gaz mi je, ja bih rekao, bio ovdje negdje, tako je. Znači, halo, ako se pitate kakvi su ovo zvukovi, ovo su uklijeti zečevi. Znači, ljudi, mogu da naletim na uklijete zečeve, mogu da naletim na neke zombije, mogu da naletim na neka uklijeta mjesta, uklijete kuće i tako te neke zezancije, tako da vjerujem da će vam se stvarno ova igrica dopasti, ali ono iskreno. E, stan sad da ja ovo uzmem polako, idemo ovamo. Znači, ostavi tu, sad moram prvo rezervuar da otvorim, pa moram da otvorim, znači, ovaj gaz. I sad da nastavim ovdje, jel sipam, sipam, tako je, ajmo. Samo 2,5 litre imam gaza od 40, znači, nema veze, polako, bit će svega. Otvori gepek, šta tu imamo, imamo rezervni točak, normalno, ako nam pukne točak u putu negdje, da mogu da zamijenim, brate moj. Hop, znači, ovo ostavi ovdje, idemo da vidimo šta imamo, mi tu još nešto u kući imamo, puškicu, znači, puca, i nju ću da ostavim u gepeku, jer normalno, ali ovo je ona vazdušna, ja mislim, tako da ona je bukvalno slaba, ali nema veze. Znači, ljudi, moji braćo, moja šute, noviji sam u ovoj igrici, tako da, i ukoliko nešto ne znam, znači, napišite mi dole u komentarima, mislim, nije ukoliko nešto ne znam, nego ne znam ništa, da li tu ima nešto, samo da vidim, dobro, okej, tu sam, šta je ovo, ovo je alkohol, šta je ovamo, ovamo je dizel, imamo li tu još nešto, nemamo ništa, jel se mogu odavde vrat, mogu, pa ja sam specijalac, znači ja sam specijalac, vrate moj, ništa ne govori. E sad, ovdje dole lijevo, ljudi moji, vidite, znači koliko helta imam, vidite da li sam gladan i vidite da li sam žedan. Na primjer, ukoliko sam gladan, uzmem ovaj croissant i pojedem, brate moj, i kao što vidiš, burazor, znači odmah se ovamo smanjuje, međutim, evo, mogu bi realno i da se vodi napijem. A kako je to da uradim? Pa na ovaj način, znači obratite pažnju, ovdje pustimo, razumiješ, da ide voda, naspijemo tu u kantu i mogu da pijem čak direktno iz kante odmah vodu. Znači, buraz, ja se nadam da je voda uredna, razumiješ, da neće ništa da vam bude od ove vode. Dobro, za sad je sve u najboljem redu, odlično, ljudi moji, sad da zatvorimo česmu, logično da ne trošimo vodu za džabe. Otvorimo vrata da vidimo šta ovamo imamo. Znači, pogledajte ovo, bukvalno pustinja i ništa drugo, razumiješ? Ajde gore da odemo. Znači, ovdje imamo neki prolašić. Ok, prođi tu, šta ovdje imam? Ovdje imam neke trofeje. Dobro, trofeje mi ne trebaju, imam kantu. Imam li ovamo nešto, imam ovaj mač. E, pa mač bi realno mogao da uzmem da se branim ako me neki zombi napadne. Odlično, da li još nešto ima? Evo ga, lampa, ovo mi isto treba. Znači, lampu isto uzimaj, Šonadine, nemoj da se zašla, razumiješ, lagano, šta je ovo, šta je ovo, ljudi moji, ovo ne znam, ali kontam da mi je bespotrebno. Okej, šta je ovo, ovo je alkohol, pa daj malo alkohola, jel mogu uzeti ovu pit? E, mogu, pa zašto žednimo da alkohola, ne kontam. Dobro, ne vezi, dvogled je tu, znači zašto će mi dvogled, pa logično kako bi mogao možda bolje da vidim neke građevne u daljini tamo negdje. Znači, pogledajte golfića, ljudi moji, znači golfić je spreman za putovanja. Zatvorimo gepek, odmah sjedamo, znači više ništa ne čekamo. Okej, samo se nadam da će da upali, da vidim prvu da li radio radi. Halo, 1-2, test. Test, 1-2. Da li se čujemo? Ne radi ovo, čekaj, mora neka tu stanca, aha,
Pop. To Rocky. Smanji malo. Znači, ajmo sad, da li može upali golf? Molim te, upali. Upali, op, upalio je golf, ali neće da krene, ljudi. Halo, halo, test. Pa šta je ovo, ljudi? Ljudi moji, evo ga, golfač je proradio. Znači, pogledajte kako leti golf u 16 burazoru. Međutim, ja ovdje na samom početku imam prvu stancu. Ugasi ovaj motor, molim te, ugasi, podigni ručnu, otvori ovdje vrata. Čekaj sam da ugasim ovaj radi. Dobro je, dobro je, dobro je, ljudi. No, znači, izađi. Ajde da vidimo ovamo šta ima. Aaaa! Ljudi, evo zombija! Konjino jedna majmunska, prepade me konj, prepade me ljudi, nisam očekivao, ode mi golf, nemoj molim te da zakucaš, halo, pa nisam ručnu podigao, šone konju jedan, ručna, rekao, dobar, jel sad sve u redu, jel da sam ga malo, mislim, ovdje slupo, možda i nisam, ali dobro je to, dobro je sve u redu, petak je u srijedu i tako dalje, i tako bolje, imamo li ovdje, šta imamo tu vrata, šta će mi vrata, ne trebaju mi vrata, okej, okay, šta je ovo? Ovo je čunj, šta bi ovo moglo da bude? Jel ovo spužva, brate moj? Ovo je spužva, ovo mi ne treba. Ovdje imamo gasa, dobro, ovo mi treba. Znači daj odmah da naspijem ja ovu rezervuar. Bolje da ja imam goriva nego da nemam u svakom slučaju, ljudi moji. Znači, ajde ovo ostavi, ovo otvori. Znači, ovo isto otvori. I sad sipamo ovdje i to ti je to. Laganini, laganini. Evo sad imamo 4 litre goriva. Okej, da li ovamo ima još nešto? Vidio sam još jedan... Onaj žuti kanister. Samo sekunda, ljudi. Ono je zec. Ovo je zec. I to dva zeca. Dva zeca, braćo. Dva zeca, ja ću da držim ovaj mač. Znači, ovdje. Joj, zvukova. Joj, zvukova, braćo moja. Nije meni sve jedno. Šta je ovo? Šta je ovo? Jel' ovo gas? Nije ovo je ulje. Znači, da li da ponesem ovo ulje? Daj, vamo. Znači, ponijet ćemo ovo ulje. Jel' ću ga čak odmah nasud. Znači, odmah ga sipam. Konjino jedna, joo ljudi, moja igrica može i da bude jako strašna, znam ste ovo po noći kad vas napadne, pa meni nije sedno kad me napadne upo bijela dana, a kamol po noći, prijatelji moji, joj šuti sve u redu, jel ima još gdje šta, nema, ja se nadam da nema, ja se nadam da nema ljudi moji, samo da ovdje ovo naspijem, ajde molim te naspi se. Znači, naspi se, dobro, malo sam i prosuo, nema veze, uzmi sad ovo, ostavi ovdje, zatvori, bježim ja od ovog mjesta što prije, znači, pothitno, hoće lupalt, hoće, znači, spusti ručnu i vozi glavom bez obzira, ljudi moji, halo, pokvarilo se auto. Pa ovo nema nigdje, nisam ni krenuo, meni se auto kvari. Evo ga, došao je sebi, znači iz nekog razloga neće u brzinu nikako. Ovo mjesto ovdje je ukljeto 100% 1/1, ja vam to potpisujem, ali nema veze, najvažnije je da smo mi se spremili, znači da sam uzeo te neke osnovne stvari i da mogu konačno da krenem na putovanje sa svojim golfačem. Znači, golf, kic, halo, uj! Ne, malo je falo da ga slupam totalno, brate moj, malo je falo, znaš, znam da sam udario u bandijeru, da mi se pokvarilo auto, pa bukvalno mi je bilo najisplativije da izađem iz igre totalno i opet da uđem, pa joj ljudi moji, braćo moja, čekajte da pogledamo ovako, imamo mi tu svega nešto, znači ovdje smo svjetla, dobro, ovo je radio, pa dobro. Znači, od komandi ima volan i radio. I to ti je to, prijatelju. Znači, to ti je to. Imamo tu neka svjetla. Ali dobro je što je ovaj prednji kraj. Mislim, ovdje su dupla ova svjetla. Tako da prednji kraj mi me podsjeća nekako na golfa dvojku. I ovdje neka trava oko mene. Znači, već se ovo mijenja, razumiješ? Već je malo drugačije nego što je to bilo malo prije. Okej, pa dobro, to i je logika ove igre. Znači, što više putuješ, baš ćemo da vidimo na kraju ovog videa koliko sam ja to kilometara prešao za sad. Znači, živo me interesuje. Mislim, za sad nisam možda ni kilometar, ali do kraja videa koliko ću da pređem, to će da bude upitno, a ja ne znam zašto ne vozim putem, nego vozim kroz travu. Znači, nemoj to, ljudi, ti što nadne asfaltirali ovdje, a ti voziš kroz travu. Noć pada, kao što vidite i sami. Šta to znači? Pa to znači da će uskoro da dođe vrijeme za spavanje. Tako je, ljudi moji, tako je, braćo moje, samo se nadam da ću na nešto da naiđem usput, a? Za sad ne vidim ništa. Halo? Jel ovo auto nešto trokira, jel se meni čini, ljudi? Halo, jel se meni čini, jel auto nešto trokira? Gotovo je, nema od auta ništa. Ende, ljudi, 100%.
to nije, ma ovo je Golf Kids, ba, ma ovo je Golf Kids, jes da sam slupo auto, ali ovo je Golf Kids, on može, brate moj, on može, ma može i bez motora da ide. A u, braćo moja, pogledajte instrument table, na šta mi liči, izgleda da sam pukao glavom u volan, znači ništa mi ne govorite, ništa mi ne govorite, nije mi dobro nikako. Halo, de molim te nešto ovdje da ima, znate šta ću ja, ja sad da se ovdje zaustavim, znači ovdje ću ja da se zaustavim, ajde koči buraz, buraz koči, dobro. Ugasi motor, znači ugasi motor u auto laganini i sad da prespavam, to mi je najbolje. Znači sam držim V, brate moj, gledaj sad ovo, ja spavam u auto, odmaram, sad će odmah da svani i to ti je to. Samo vidiš svjetla ispred sebe i ništa drugo. Znači lagano, sad je već druga priča, gledaj sad neće Golf da upali. Ajde molim te, hoćeš upaliti? Ma hoćeš, kako nećeš, pa ne smiješ ti mene razočarati ni sekundi, pa to ti kažem, to, pa to je melodija za moje uši. Čekaj, kad smo već kod melodije, da pustimo nešto, alo, ne mogu izgleda radio više da upalim, znači izgleda da je se radio zezno, ljudi moji, kako sam se slupao, ali neka, pusti sad radio, znači pusti sad radio, bolan, bitno je da ja nešto pronađem ovdje, ako išta i pronađem, znači bukvalno možete da se vozite 100 km i da ne naiđete ni na šta. Okej, jel ja vidim dobro? Ili je tamo nešto, samo sekunda, gdje mi je dvogled? Ono je zgrada, braćo! Ono je neka zgrada tamo! Znači, na nešto smo već naišli. Šta je ovo, da li ću ja ovdje nešto da nađem, dobro, a? Šta vi mislite? Opa, koči, bura, stani, dobar. Ugasi auto, alo, neće auto da se ugasi. Ugasi, jel ručna podignuta, evo sad jest, izađi iz auta. Pogledajte ovo, ljudi moji, naišao sam na nešto. Šta ovdje ima, jel ovo opet noć pada, nemoguće, ma nemoguće, čini mi se, brate moj. Halo, ima li koga, dobar dan, halo, jel mogu ovdje uđi, ne mogu, izgleda moram okolo, znači tamo na vrata da idem, pa logično ja kroz prozor da ulazim. Au, halo, test, 1-2. Nema ovdje izgleda, ljudi moji, nikog, znači to je bitno da nema nikog, bolje je što nema nikog. Šta je ovo? Ovo mi realno ne treba, znači ovo ne znam šta moglo da bude, ali mislim da je beskorisno u svakom slučaju. Ako nešto ofulam, bože moj, ima li ovdje šta? Aha, ima još gore da se penjemo. Dobro, za sad mi je, ljudi moji, igrica brutalna, znači brutalna, gledaj evo, opopne ovamo što nadne, hoću li dole, znači pasti za gim džaba, znači nemoj to, brate moj, ne smijem, ljudi moji, da ginem, znači ne ima pojma, ima li ovdje šta, ja sam se popeo, i eno tamo nešto, jel se možda i nije ono ništa, čekaj, jel mogu gore još kako, vid mogu i gore još da se penjem. Au, braćo moja, pogledajte ovo što nadim specijalat. Ej, našao sam gasa. Po ovo meni treba, hvala lijepo. Jel mogu ja sad sići kako odavde sigurno? Au. Jao, izgleda da sam ispustio, znači, ono čudo. Halo, gdje mi je sad gas? Nije valjda gore ostao. Nema pojma, ja sam njeg bacio. Ja sam konj, ljudima, ja sam konj 100%. Čekaj. Ej, evo, ovamo, ne smijem prilaziti ovu ivicu, hoću li past, pa šta ću onda, znači, gotovo ću da budem iste sekunde, evo, ovako već mogu da siđem, evo ga ovo čudo, pokupi, znači, ajmo ovamo odmah da naspijemo ovaj gas u auto, jer logično, znači, bez gasa ne možemo nigdje, taman da vidim koliko mi auto potrošilo, da li je velik potrošač ili je mal, pa ovo je Golf Kids, ba, ovo je mal potrošač 100%, sad otvori ovo i sipaj burazeru, sipaj i nikom ništa ne govori, dobro, znači od koristi stvari šta sam našao, pa našao sam samo gorivo i to je to, ima gore nešto, ali iskreno ne dam se da se penjem, jer kontam da je neka glupo žešća, ajde sad nekom upali, jel sastavio i nastavljamo dalje ovu našu ludu avanturu. Mislio sam iskreno da ću nešto, ovaj, da nađem više u ovoj zgradi, ali nažalost nisam ništa, šta je tu je, mislim jesam, nije da baš nisam ništa. Ja mislim da je gorivo čak i jedna od najvažnijih stvari u ovoj igrici, tako da ono, mislim, pored hrani, joj, kad smo već kod hrani, ja sam dobro ogladnio, ljudi moji, ja sam dobro ogladnio, čovječe, pa ja sam lud, šta jest, šta da jedi, moglo bi travit se kako najest. Znači, mislim da ne mogu, ali nema veze, nadam se da ću da naiđem nešto, znači, u skorije vrijeme. Braćo moje, jel se meni čini, ili je tamo nešto, znači, neka građevina, ili je možda čak kamen, ja kontam da je kamen, pošto bukvalno ovdje se sekunde vas dijel, nije, jao, ono je brod neki, ljudi, ono je brod, braćo, jao, ovo moglo da bude odlično, ma šta odlično, ovo moglo da bude super, brate moj, pa 100% kad ja kažem, znači, ajmo brzo tamo da vidimo šta je ono, halo, da istražimo brod.
Joj, zamisli, pa moram da ima tamo hrane, brate moj. Mislim, barem se nadam da ima hrane, pošto baš sam ono dobro, ali dobro ogladnio i ne znam kakav sam što se nužde tiče, moram i nuždu da izvršim, inače sam gotov. Ovaj, to ne znam ni da sam vam pokazao, znači bukvalno morate da vršite nuždu redovno, inače ovaj možete da izgubite health, znači vjerovali vi ili ne, ali tako je. A ja se približajem ovom brodu, znači samo što nisam stigao, ajde prijatelju moj, znači ajde prijatelju moj, što više idim nekako sve ko da je dalje i dalje, o, konju, samo se nadam da se neće stvoriti neki kamen ispred mene i da se ne spucam, evo ko na primjer ovo vidjeli ste i sami, znači evo nas ljudi moji, tu smo. Moram sad prvo ću ja iz auta da ono obiđem, znači ovaj brodić, da budem 100% siguran da ovdje nema nikog. Halo, jesu ovo ljudi? Nije ovo drvo? Ne, jao ljudi moji, jao braćo moja, evo ga problem 100%, eto šta sam vam rekao. Halo, šta sad da radim? Jao, šta sad da radim, brate moj, čekaj, jel mogu ovo da vratim ovdje, molim te? Jao, izgleda da ne mogu. Jao, u opasnom sam problem. Imam jedan rezervni točak, njeg mogu da iskoristim. Ja se nadam, jel mogu, ne mogu. Pa auto mi je totalno palo, braću. Na ovu stranu, znači ja ovdje sad ne mogu ništa da uradim. Samo sekunda, uzmi ovo. Hop, dobro. Dobro, ajde, molim te da mogu i ovo nekako da stavim na auto. Pa ja sam zeznuo auto totalno. De, nemoj mi to raditi, igrice. De, da li radi ovaj, mislim, da li ispravan ovaj točak? Halo? Ajde, molim te da tebe mogu da stavim ovdje i da bude to, a? Hop, to. Vratio sam, ja mislim, auto u život još samo da upali. Mislim, upali će 100% ovaj golf kjecu, to ne sumljam. Ajde. Hop. To je to, ljudi. Golf kjeca sam vratio u funkciju, znači dobro je, mislio sam, rekao, ostane bez auta, ostane bez svega, odlično je ovo ispalo, odlično. E, čekaj sad, tu sam, znači, kod broda. Znači, sam polako, sporiš, šornadine, nemoj da zezaš. Pa djeluje mi ovako na prvu da nema nikog. Znači, obiću ja jedan krug, kao što sam i rekao, znači, što je sigurno. Okej, halo, ima li koga ovdje, ljudi, braćo, ovaj brod krije neke mračne tajne, garant. Garant, brate moj, jao, stani, ugasi auto, hvala lijepo, samo sekunda, otvori vrata, izađi iz auta, uzmi mačetu i ajmo ovamo da vidimo šta tu imamo, već odavde vidim neku burad i to dobru burad vidim, okej, halo, pa nema ovdje nigdje nikog ljudi, nema ovdje nigdje nikog, šta je ovo, znači ovo je bure, međutim u buretu, jel ima nešto? Jel ima u buret nešto? Mislim da ima. Ima ulja! Ljudi! Ovo je prazno! Šta je ovo? Alkohol! Jao, ima li gasa? Molim te me reci da ima gasa. Ima li gasa, života ti? Ovo je prazno, alkohol, joj, de molim te gas da bude. Evo ga, gas, tu! To, Rokis, čekaj, znači ovo ćemo odmah da uzmemo. Uzimamo ovo, idemo tamo da naspijemo u keca, razumiješ? Znači sad ću da imam bukvalno pun rezervor i još će da mi ostani goriva. Mislim u buretu, tako da imamo rezervi što se ono kaže. A ja moram što prije gore da odim na onaj brod i da vidim da gore nema neka hrana, jer uskoro ću početi da umirim ako se ne najedim nečeg. Znači bilo šta, brate moj. Čekaj sekund, znači ovo spusti. Lagano, opet mi je rezervoar otvoren, znači zaboravio sam da ga zatvorim. Uzmi ovo i sipaj ovdje. Jel sipam? Halo, ne sipam, brate moj. Evo sad sipam, sad je kako treba, znači to je to. Baš morate ovako da nanišanite na ovaj rezervuar i da držite lijevi klik sve vrijeme. Međutim, ja ću da naspijem otprilike nekih 10 litara. Znači, mada ovo sporo ide, brate moj, nasuću ja 7 litara i za sad će da bude to, a ovo ću da ponesem. Znači, nadam se samo da ovo može da stane u gepek, čekaj da vidim. Zatvori ovo. Ajde sad, molim te da stani. Ma može, bolan golf case je za sve uslove, super. E sad, da li se ja mogu kako gore da popnem, ljudi moji? To je bolje pitanje. Znači, nikakvih zvukova nema ničeg, to mi se sviđa, iskreno. Ali nadam se da mogu sa ove strane da se popnem nekako gore. Ili možda ipak ne mogu. Halo? Test 1-2, jel ima koga? Ima lulja možda? Ovo je prazno. Izgleda, ljudi moji, da ne mogu gore da se popnem.
Čekaj da vidimo sa ove strane, ma ne mogu nikako. Au, šta sad? Nemam pojma šta da radim, ljudi moji, kako da se popnem gore na brod odavde. Znači, ja sam konto rekao, ajde odavde će da bude neki prolaz, nešto, međutim, nažalost, ne postoji tu. Znate šta, ljudi moji, ja ću ovdje sada stanem, znači sa ovom epizodom, ne znam tačno koliko sam prešao kilometara, možda mi piše na instrument tabli, stan da vidim. Znači, pa pisalo bi kad, mislim, ono, vjerovatno pisalo, ali se ne vidi, razumiješ, nažalost. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog prvog videa i ove prve epizode. Vi ukoliko želite drugu, pišite mi dole u komentarima, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj!